Subota 29. maj. Ovo dečko je baš bio vredan, tačno 12. Evo ga. Možda ima zadatak da kontroliše događaje. A to je njegov obavez. Tu i kamera, evo, pogledajte. Koja će da zabeleži ovaj moj 12. dolazak. Zdravo. Radiš? Šta je interesantno posebno? Imate li dozvolu za snimanje ispusta usta? Dozvolu za snimanje ispusta? Da. Da, imam, evo. To je javno. Nije, ima piše zabranjeno smatranje, snimanje i pristup. Šta, šta piše zabranjeno? Pristup. Smatranje, snimanje i pristup. Pristup. A znaš šta je pristup? Imate... A znaš šta je pristup? I snimanje. A znaš šta je pristup? Pristup je da uđem unutra i da snimam. Ne smete da snimam. A ja, ma kako odavde mogu da snimam, šta hoću? Garantovano. Ako su te poslali zbog toga, zovi policiju da me otera. Znači, ja nemam pravo da uđem unutra. Piše zabranjen pristup, osmatranje i snimanje. Ali pristup. A ja snimam ovo što je spolje. Evo, snimam ovu penu. Pogledaj kako je. Evo, pogledaj. Imaš li problem neki? Jel imaš neki problem? Prvo, nemojte tako da se obraćate. Kakav problem? Ne, ja pitam, imaš li problem neki? Pa nemam ja nikakav problem. Ali tvoje je dečko od ovde. Van ovoga sam ja slobodan čovek. Razumeš? Potpuno slobodan čovjek. I ja imam pravo da snimam, evo ovo mi je interesantno, ova pena. I hoću opitam zbog čega. Da si bio onog dana tu kad je trebalo da budeš, ti bi možda uradio nešto važnije. A sad zove i pita i ove, kaže, da li smem ja da snimam ovde? Slobodno. Ovo je javno dobro i ja odavde imam pravo da snimam. A ti si me čekao, vidim, baš lepo. Evo, pogledajte ova pena ponovo. Meni je ova pena interesantna, pa je snimam. Ja ne smem da uđem unutra, dečko. A ti radiš svoj posao, ja poštujem. Evo, ovde je čisto, baš lepo. Evo, pogledajte.